Prije 12 godina ste izbacivali video. O da. O da, Zula. Prije 12 godina. Pa tad je, kad je YouTube ostvaren? Izašao. Čekaj, šta je to prije 12 godina? To je znači 2008. Pa tad je negde možda malo pre. Koji king, brate. I dobrodošli u moj novi video, u stvari moj stari video. Ako se pitate zašto sam u crno-belome, to je eto malo kao da se vratimo u neke ranije godine, ne baš kad su televizori bili crno-beli, ali dobro, simbolično. Dakle, moj prvi video je emitovan 2007. godine, 25. avgusta i to bi bilo to. I dobrodošli u moj novi video. Dobrodošli u moj novi video. I dobrodošli u moj novi video. Novi, ali stari. Kako to? Pa evo, vratit ćemo se na moj prvi video. Pa bit će, ajde, zaokružimo na 13 godina ovog avgusta, jel? Evo ga, The Fireworks, na engleskom je. I ovo mi je u stvari jako emotivan. Odnosno, ovo je moj pokojni ćale. Ja sam ga snimao kako je palio madrac u selu između Užica i Zlatibora. I jako mi je zato drag, jer je kao eto, prvog sam ga i okačio dan po otvaranju YouTube kanala tada. Inače, rađen je, nisam ga ja naravno montirao ga je telefon Nokia N95, dakle, to je prvi smart telefon pre smart telefona. I postoji jedna zanimljivost, ajde, pustit ću ga još jednom, da sam ga poslao na neki festival Nova svetlost radova, pozvali su ljudi da pošalju snimke koje su pravili mobilnim telefonom, ovako, onako, i delili su tad neke nagrade. I ja sam bio ponosan jer je moj ušao u neku selekciju, onako, nije se kandidovao za nagradu, jel? Dobro, verovatno i ne treba jer nisam ga ja montirao. Ali se prikazao u zgradi SKC, ja sam išao u galeriju SKC-a i tamo na ekranima vrteo se i on. Tako da, eto, to je to. Interesantno da sam, našao sam čak i vest, drugi festival Nova svetlost, festival filmova snimljenih mobilnim telefonima i alternativnim filmskim sredstvima, održat će se od 30. marta do 3. aprila u okviru Beogradskog festivala kratkometražnog i dokumentarnog filma. Prva nagrada je bila 1000 evra. Svi radovi moraju biti maksimalne dužine do 3 minute. Naglasak je na filmovima snimljenim kamerama na mobilnim telefonima, korišćenju novih tehnologija i susretu filma, video arta, interneta i mobilne telefonije. Filmovi se šalju preko interneta i to preko sajta koji više ne postoji, novasvetlost.com, evo ga, ne postoji. Eto, to je bila ta mala priča o tom prvom snimku i jedinom sa mojim ćaletom, bar na YouTube-u. Tako da, eto, hvala vam što ste gledali. Ako vam se svidao, lajkujte, delite i pretplatite se, postanite pratilac. Hvala vam i vidimo se u nekom drugom videu. Doviđenja.